Zdravo, spremna sam da vas naučim palatalizaciju. Hajmo. Ja mogu vama sad da krenem sa onom teorijom kada se zadnjonepčani suglasnici bla bla nađu ispred bla bla, ali znam da ću vas izgubiti. Zato nema bubanja, ne bubamo srpski, to govorimo, razumemo. Zato krećemo, deco. Gledajmo šta se dešava sa k i c u sledećim primerima. Junak, junače. Junak, junačina. Mrak, mračan. Peći, a osnova ovog glagola je pek, a prezent mu glasi pečem. Zec, zeče. Milica, miličin. Deca, dečica. Ulica, uličica. K i c postali su č. Hajde sad da pogledamo šta se dešava sa g i z u sledećim primerima. Drug, druže, drug, družina. Tuga, tužan. Glagol je moći, njegova osnova je mog, a prezent mu glasi možeš. Knez, kneže, vitez, viteže. G i z postali su ž. Hajde sad da pogledamo i šta se dešava sa h u sledećim primerima. Duh, duše, prah, prašina, prah, prašak, dah, dašak, siromah, siromašak, monah, zamonašiti, strah, strašan. H je postalo š. To je palatalizacija. Kada vam k i c postanu č, kada vam g i z postanu ž i kada h postane š. Ja ću vam uvek, kao i svojim đacima, reći ne bubajte. Od bubanja boli glava, zapamtite samo 3 primera. Junak, drug, duh u vokativu i naučili ste palatalizaciju. Junače, druže, duše. Kao i svaka glasovna promena, i palatalizacija ima svoje izuzetke. Prva grupa su prisvojni pridevi nastali od ličnih imena koja se završavaju na k i ga. Lenka, Lenkin, Milka, Milkin, Olga, Olgin, Draga, Dragin. Druga grupa izuzetaka su reči kod kojih bi se palatalizacijom izgubio njihov pravi smisao. Baka, Bakin, snaha, Snahin, zeka, Zekin, deka, Dekin, sluga, Slugin, kocka, kockica, tačka, tačkica, pega, pegica, mačka, mačkica, buha, buhica, kolega, koleginica. I to je sve, deco. Nije teško, ali da? Lajkujte, šerujte, vidimo se, dečice. Pozdrav!